Dragi prijatelji, dobroveče, dobrodošli na predstavljanje knjige gospodina Ivana Ivatkovića Pamonski admiral, posvećene velikom Đorđu Balaševiću. O samom naslovu vidite, kažem veliki zato što je odlično izabran naslov od Pamonskog mornara, avanzovao punim pravom do Pamonskog admirala. I to je još jedno veče u ovom našem ciklusu rock'n'roll i ženom svoju vodi Stašić i večeras, je Miroslav Stašić i večeras, i onda vas vodi kroz, sa našim gostima kroz ovo veče. A o knjizi će nam govoriti Dušan Vesić, koji nije prvi put u našoj biblioteci, koga tamo posla, i sa posebnim zadovoljstvom da Krstička, prvi put u našoj biblioteci, a nadamo se ne i poslednji put. Ajde sve da ih pozdravimo jednim aplauzom. Stašiću, izvoli Stašiću. Oprostite, ali kazat će i autor nešto o knjizi. Autor je su neko sa knjigom. Dobroveče od mene. Hvala vam na ovako lepoj poseti, ova knjiga to svakako zaslužuje. Mi smo na neki način ispravili nepravdu prema Ivanu Ivatkoviću, onom glavnom autoru, čoveku koji je napisao nekoliko vrlo bitnih knjiga iz oblasti muzike i nekoliko knjiga koje nisu iz oblasti muzike. Evo, napokon je kod naš gost ovde sa knjigom Pamonski admiral, da nam Dušan i Binja ne zamere. Evo, ja ću krenuti sa pitanjem koje upućujemo Ivanu, koje je zapravo i logično. Kako si se odlučio na taj stvarno ozbiljan, mi ćemo na ti, tako smo se dogovorili, ozbiljan korak da se napiše knjiga o Đorđu Balaševiću? On je veliki pesnik, ogromna pojava, to je jedna velika tema i mislim da je bilo puno šansi da se autor oklizne pišući nekome kao što je Đorđe Balašević, recimo Arsen Dedić s ovom knjigom koju je napisao na hrvatski, vaš kolega, slabije prošlo. Neću da pevam, ne bih. Ali ću da ustanem. Neću prestojati celu promociju, ali u ovom trenutku želim da stojim pred vama. Iz nekoliko razloga. Prvi razlog je taj što ovim promocijama mi čuvamo, kad kažem mi, mislim na sve nas večeras, ne samo nas za ovim stolom, nego i na vas, mi svi zajedno čuvamo dostojanstvo uspomene na Đorđa Balaševića. Đorđe Balašević nas je zadužio i kao pojedince, zadužio nas je individualno i zadužio nas je kao društvo svojim pesništvom, svojom muzikom, svojom ljudskom hrabrošću i čestitošću koju je pokazao u najcrnjem trenutku novije srpske istorije 90. godine. Zbog toga, na svakoj promociji, kada počinjem da govorim o Đorđu Balaševiću, ja stojim. Drugi razlog ste vi. Želim da stojim pred vama u trenutku kada počinjem da vas obraćam, jer spadam među one autore kojima je veoma bitno da njihove knjige dolaze do ljudi. Ja ne verujem onim autorima koji pričaju da pišu samo za sebe. Taj koji piše za sebe, taj ne objavljuje to što piše. Čim neko objavi to što je napisao, vi vidite da je njemu stalo da to što je napisao do nekoga dođe. I da nas vara kada nam priča da mu nije stalo. Meni je stalo. Šta više, ja mislim da je jedna od najvećih svrha knjige da autor pokuša preko nje da svoja osjećanja, svoje uverenja, svoje ideje, svoje misli podeli sa drugim ljudima. Ova knjiga je po prirodi stvari, s obzirom na to o kome je reč, natopljena osjećanjima i više nego neke moje prethodne knjige, mada su, ja mislim, sve pune osjećanja, pune su mojih uverenja, onoga što čini moj pogled na svet i onoga što ja želim da podelim sa drugim ljudima, u nadi da će se neko u mojim uverenjima, mojim idejama,
mojim razmišljanjima i mojim emocijama prepoznati. Dakle, meni je veoma stalo da moje knjige dolaze do drugih ljudi, meni je svaki put puno srce kada je puna sala, kao što je slučaj večeras. Neizmjerno vam hvala što ste tu, zbog toga stojim dok vam se obraćam. Treći razlog, ali ne najmanje važan, je taj što se, osim od Đorđa Balaševića, u seriji ovih promocija, a ovo je za sada posljednja i reći ću vam nešto i o tome, u seriji ovih promocija opraštamo i od Dragoljuba Đuričića. Dragoljub Đuričić je bio najpopularniji bubnjar na teritoriji nekadašnje Jugoslavije, u svojoj bogatoj i blistavoj karijeri, on je između ostalog svirao i sa Đorđem Balaševićem na albumu Jedan od onih života iz 90. godina. Dragoljub je bio moj venčani kum, ovde je moja Sanja, on je Sanju i mene venčao, bio je nekoliko decenija moj blizak prijatelj i između ostalog ja ovog trenutka stojim i njemu pričast. Opraštamo se dakle večeras od dva po mnogo čemu izuzetna čovjeka. Još samo, pre nego što konačno odgovorim na pitanje, još samo da vam kažem jednu stvar. Ova promocija je poslednja u ovom nizu. Mi nećemo imati više promocija u Srbiji do... Rešeni smo da ova promocija u Vrnjačkoj Banji, kojom ovu seriju zaključujemo, ujedno bude i najbolja. Obećavamo vam najbolju promociju koju smo do sada napravili. Trajaće, pritom onoliko koliko vi želite. Trajaće, ako ne počnete da bežite kroz vrata, onoliko koliko su trajali Đoletovi koncerti. Trajaće 3 sata, 4 sata, toalet ne radi, vrata su zaključena, vi vidite šta će. E sad, zašto ovako teška tema, zašto ovako komplikovana tema? Zašto nisam odabrao neku lakšu temu? Ideja za knjigu koja bi govorila o umetnosti Đorđa Balaševića rođena je 90. godina. To je bilo upravo u vreme ovog albuma koji sam malo čas spomenuo, reč je o albumu Jedan od onih života. Ja sam tada napisao tekst o tom albumu, prikaz albuma za dnevnu politiku. U to doba gospodin Milan Vlajčić, jedan od naših najuglednijih novinara, u novijoj istoriji srpskog novinarstva, uređivo je kulturnu rubriku politike. Svaki put kada bi Đorđe Balašević održao koncert ili objavio novi album, Milan bi mu zamolio da nešto o tome napiše. Đoletu se jako dopao taj tekst, ja sam bio ushićen tim njegovim albumom, mi smo kasnije razgovarali o tom tekstu i o njegovom albumu, tada mi se prvi put rodila ta misao da bi zapravo vredelo napisati čitavu knjigu o pesništvu i muzici Đorđa Balaševića. Pa sam nastavio da pišem u njegovim narednim albumima, nešto od toga sam objavljivao, nešto sam stavljao u fioku, čekao sam trenutak da u profesionalnom i u ljudskom smislu dovoljno sazrim, da mogu da sve to uobličim u jednu celinu koja bi bila dostojna onoga što je on ostavio za sobom, onoga čime nas je zadužio. Naravno, pisao sam i o njegovim prethodnim albumima i pre nešto više od 3 godine procenio sam da je taj trenutak došao, da jesam sposoban da nešto suvislo kažem o tako velikom pesniku i o tako neobičnom čoveku kakav je bio Đorđe Balašević. Teško da sam mogao pred sebe staviti komplikovaniji zadatak, ali upravo u tome je bio izazov. U tom izazovu leži jedan razlog za ovu knjigu, drugi razlog leži u tome što sam ja bio i ostao zaljubljen u stihove i u muziku Đorđa Balaševića. Međutim, hoću odmah da vam kažem da ovo nije fanovska knjiga. Ja se trudim da pišem ozbiljne knjige. Ovo je knjiga koja jeste jedan veliki nakon Đoletovoj umetnosti, ali istovremena knjiga u kojoj je, duboko verujem, sačuvano kritičarsko dostojanstvo. E sad,
to što u njoj ima pohvala gotovo na svakoj stranici, to nije moja krivica, za to je kriv Đole. Jer, znate, Đole je potpisao jednu, jednu u suštini obimnu diskografiju, to je 15-ak albuma, zavisi kako računate koji su zvanični, koji nisu, ali hajde da kažemo 15-ak, nijedan nije loš. To je slučaj kakav ne srećemo često ni na svetskoj sceni. I Dylanu se omakao po neki loš album. Ali Đoletu eto nije. Želeo bih još nešto da kažem kad sam već kod... Ja sam, tako kažem vam, kao na Đoletovim koncertima. Uzmem mikrofon, počnem da pričam i gotovo. Naravno, 3-4 sata, zna se. No, šalu na stranu gde je i mesto. Hteo sam da kažem još samo ovo. Knjiga je pisana gotovo 3 godine. Pisana je sa velikim uživanjem i sa radošću koja nije bila ničim pomućena do onog trenutka u kojem je Đole zaokružio svoju sudbinu, do onog trenutka u kojem je sudbina rešila da nas rastavi od njega. Tog dana, kad se to desilo, beležnica u kojoj sam ja zapisio svoje misli, spremajući se za knjigu, bila je otvorena na onoj stranici na kojoj su bile beleške za pesmu Kada odem. Ništa u životu ne biva slučajno. Pa dakle, ni to nije moglo biti slučajno. Prošlo je nekoliko dana, ja nisam imao snage da okrenem naredni list, da nastavim sa rukopisom. Šta više, bio sam ubeđen da će ova knjiga ostati nedovršena, da nikada od tog rukopisa ništa neće ni biti. Zasluge za to što je knjiga ipak pred nama nisu moje, ili bar nisu samo moje, postoje ljudi čije su zasluge veće. Dvoje od tih ljudi su ovde, Bilja Krstić, moja dugogodišnja prijateljica, ne smijem zbog nje da kažem koliko dugo smo prijatelji, Bilja Krstić me je svakog dana ohrabrivala i nagovarala da knjigu ipak dovršim, podsjećajući me na nešto što sam inače ja često sam govorio, a to je da su knjige spomenice. I onda, gotovo da nije prošao dan, a da Bilja ne pozove i da kaže kako napreduje spomenik. Eto još jednog razloga da Đoletu podignemo spomenik. Dušan Vesić je čovek koji me je učio pisanju, i ako u ovoj ili nekoj drugoj mojoj knjizi nešto vredi i nešto valja, znajte da je njegova uloga u tome ogromna. Između ostalog je i skromno. Osim Bilje i Dušana, koji me je takođe ohrabrivao i pomagao mi u samom pisanju, pomenut ću još nekoliko ljudi čijom zaslogom danas ipak ispred sebe imamo ovu knjigu. Jedan od njih je legendarni koncertni promoter Vuk Žugić. Vuk Žugić je čovek koji je organizovao sve one čuvene Đoletove koncerte u Sava centru. Čovek koji je jako zaslužan za Balaševićevu karijeru, takođe moj dugogodišnji prijatelj. Vuk Žugić je, moram da kažem, takođe gotovo svakog dana zvao i hrabrio me da završim knjigu. To isto činio je novosadski novinar Bogomir Bogica Mijatović, verovatno najveći znalac Đoletove karijere na teritoriji nekadašnje Jugoslavije. I najzad, ali nikako poslednji, Aleksandar Caki Kravić, Đoletov dugogodišnji basista i veoma, veoma blizak prijatelj, takođe je bio puno hrabrenja, bio je neumoran u tim posticajima da me natera, ako mogu tako da kažem, da uprkos toj ogromnoj žalosti i svoj toj sili osjećanja koja me obuzela kao i hiljade drugih ljudi širom nekadašnje Jugoslavije, da dakle uprkos svemu tome ili možda sa tim u sebi još pre knjigu dovršim. Dakle, to su ljudi zbog kojih takođe stojim ovog trenutka. Nikada ni na jednoj promociji nisam izgovorio njihova imena dok sam sedeo, bar ne prvi put. Eto, za sada toliko. Hvala za strpljenje. Hvala puno, Ivane.
da pređemo sada, da nekako uvedemo razgovor i Bilju Krstić. To zvuči kao fraza, ali Bilja zaista jeste jedan od najlepših vokala koja naša scena ima već 5 decenija. Malo pre početka tribine nam je rekla da Bistrik uskoro dobija svoj 6. album, a kao što znamo to je grupa koja ima svetsku karijeru, ne regionalnu, kako se inače kaže. Ali ja bi sad da se vratim na početke, na period kada je Bilja bila članica grupe Suncokret, jedne solidno uspešne, poznate i vredne grupe u kojoj je bio isto veliki bitan autor Bora Đorđević, i onda su njih dvoje prešli u grupu Rani Mraz, to je neka 1978. godina, i od tada i u narednih nekoliko godina i kasnije Bilja će biti vrlo blizak saradnik i bliska osoba Đorđu Balaševiću. Bilja, kako se ti sećaš danas tog prelaza, tog transfera, što bi rekli u fudbalskom rečniku, da? Prvo da vas sve pozdravim. Da vas sve pozdravim i da kažem da mi je zaista veliko zadovoljstvo što sam večeras gost na ovoj promociji mom velikom prijatelju i divnom, fantastičnom piscu. Ja ću reći da je on pisac, jer ovu knjigu, ne samo ovu knjigu kako je napisao, ukoliko ste pratili i ostale njegove knjige koje je pisao, zaista je fantastičan. I pre svega, baš sam uzbuđena što govorim na promociji, dakle, jednog autora koga toliko volim, a sa druge strane pričamo o autoru najljepših pesama ikada na ovim prostorima napravljenim. Što se tiče tog mog transfera, evo da kažem, na ideju da Bora Đorđević i ja iz Suncokreta pređemo u Rani Mraz. Rani Mraz je tek počeo, mislim, na samom početku je bio, a Suncokret je već iza sebe imao neke 3 godine uspešnog rada. Ja ću ti reći, nije to baš bilo tako malo. I bili smo zaista akustičarska grupa koja je bila i proglašena i grupom godine i tako dalje. I sada Pece Popović, naš prijatelj, je došao na ideju da napravi jednu super grupu. I eto, došao je na ideju da Boru Đorđević i mene pozove i da nas prevede u Rani Mraz. U Ranom Mrazu su tada bili Verica Todorović i to je onaj visoki glas, sigurno svi se sećate one njihove prve pesme U razdalje te ljubim, ja to nisam pevala tada, i naravno Đole. To je bilo vrlo zanimljivo, mislim, kao ideja, ali definitivno nije to funkcionisalo baš kako treba. I mislim da je fantastično to što se desilo, jer je jugoslovenska muzika mnogo dobila i sa jedne i sa druge strane, i rock muzika, i dobro da kažem pop muzika, mada će mi Ivan i Dušan ispraviti. Đole, Verica, Bora i ja smo snimili nekoliko singlova. Ono što sam ja najviše volila, što me najviše privuklo, prvi put sećam se kada je Đole donao pesmu Život je more, i to mi je bila onako, to mi je bila favorit pesma. On je imao jednu brzu pesmu Oprosti mi Katrin, koja je bila hit, i Računajte na nas, i sada ne mogu da se setim iza Računajte na nas, koja je bila pesma iza... Slučaj strašnog žulja, tako nešto. Aha, dobro, da, to je akcijaška pesma jedna bila, da. I... Sve strane, da. Ne, Panonski mornar je kasnije. Da, to smo spremali, Panonskog mornara smo snimali u studiju 5, u PGP-ovom studiju, i... A to je kasnije još, i to je kasnije, da. Ništa, dobro. Dakle, snimili smo te pesme i Bora je sa nama bio samo na par koncerta, možda na 2-3, i posle toga je Bora otišao, napravio Riblju čorbu, kao što znate, vrlo veliku i uspešnu rock grupu. A u Ranom Mrazu smo samo ostali Đole i ja. Verica je već tada, ja mislim, otišla za Nemačku ili ne znam gde. I onda smo nas dvoje u stvari bili Rani Mraz. Mada je Rani Mraz imao još jednu postavu na samom početku kada sam došla, i to uvijek zaboravim da kažem, moram da se ispravim, da evo prilike. Tu su bili i Duja, kog inače svi znate kao Đoletovog sjajnog aranžera i odličnog pijanistu. Tu je
Caki Kravić, tu je bio Bobe Pavković, ja stalno Bobeta zato što sam se sa Bobetom dosta družila. U to vreme Bobe je bio fudbaler, a Đole mnogo voleo fudbal, ne znam da li to znate, ali svakako ćete vidjeti i u knjizi piše kolika je njegova ljubav velika isto bila prema fudbalu. Sada mislim više se ne sjećam ostalih imena. Ali to je bila grupa sa kojom smo bili na promociji prvog singla, u stvari na Braču, je li tako baš? Sad sam se izbrukala, sam se nađu. Na Hvaru. Ja, dobro. Na Braču, da. Jeste, posle toga je Bora otišao. Sve u svemu, šta hoću da kažem? Đole je podjednako bio zanimljiv svima nama i na sceni, dakle svi mi muzičari koji smo bili oko njega, verujte, isto je toliko bio zanimljiv kao i publici. I često se dešavalo da neko nešto izaboravi ili da otpeva ili da odsvira, jer mislim Đole stalno pravio nekakve izlete, šale, tako da nikad nismo znali koja je sledeća pesma. Onda je on voleo da sam krene sa svojom pričom i onda mi tek ukapiramo šta trebamo da sviramo, pevamo i uglavnom je tako gradio repertoar. Dakle, kod njega se nikada to nije znalo, za razliku od Suncokreta gdje smo imali, ne znam, probe tri puta nedeljno u Dadovu, kod Đoleta nisu postojale probe. Kod njega je bila proba samo pred sam nastup, kada krenemo, recimo, ukoliko je turneja, neka, bili su mislim, neki koncerti koji, nisu to bile tako velike turneje, ali recimo bude vezano nekoliko koncerata. I to je tada što napravimo probu, ko je šta uhvatio, uhvatio je i kaže, Đole, pa šta nećemo sada vežbamo, navežbat ćemo sada na koncertima i bit će to super do kraja. Tako da je bilo dosta opušteno i divno raditi sa njim. Ja sam zaista, eto, imala tu sreću da sam i delila scenu sa njim, muziku i učestvovala u mnogim nekim tim stvaranjima tih njegovih pesama, ne u tekstu, naravno, ali svakako vokalno dosta i tu mi je izašao u susret onoliko, pustio me, ja sam sve te glasove sama nasnimavala, nisu nam bili potrebni horovi. I ja sam bila oduševljena što mi se pre svega pružila takva prilika. A što se tiče samih tekstova, kada Đole dođe u studio, znate kako se snima, Đole napiše tekst, pa prepravlja tekst, pa u jednom trenutku mi otpevamo to, snimamo, ej, kaže, ajde, promenit ćemo sada drugu strofu, nema veze, pa ponovo to snimimo. Ali dok ne bude zaista potpuno zadovoljan, nije dao, mislim, da bilo kakva verzija ide. Imali smo tu divnu saradnju na samom početku sa Josipom Bočekom, ja bih volela i to isto da kažem. To bih, ako može, posle posebno da pričamo. Josipu Bočeku sva troje, ali da. Dobro, ja sam inače radila u Radio Beogradu 40 godina, ja ne znam da stanem isto pričam, ja se izvinjam, tako vi slobodno mene prekinite. Vrlo je inspirativno, tako da nema problema. Ja nisam radio u Radio Beogradu isto nula. Ali sam zato prijatelj. Ajde da vidimo kakve dušam po tom pitanju. I da njega uvedemo u ovu tribinu. Dušan je inače bio gost povodom dve svoje knjige. Jedna je posvećena Margiti Stefanović iz grupe Katarina Velika, a druga je ona jednako sjajna knjiga o jugoslovenskom novom talasu. E sad, ono što je meni zanimljivo, Dušan, ajde da ostanem na ovom periodu ranog mraza. Kako ste ti to tada video i kao neko mlada osoba koja ulazi u svet muzike, a i počinje da piše, ako ne grešim, u tom nekom periodu. U te neke 3-4 godine Đorđe Balašević je zapravo svašta nešto objavio i sve je bilo prilično popularno. Od tog tanga u Razdi da te ljubim, pa preko one pričalice šta je već Snašana sa Lašu, pa do te famozne Računajte na nas, pa do opet tih nekih vrlo ozbiljnih komada kao što je Život je more. Kako ste to tada doživljavao, kako danas? Dobro večer još jednom. A kako? Pa vidi, u razredu te ljubi je bila, mislim, ono, bez veze. Ali je bila veliki hit. Bila je veliki hit, mislim, naravno da je bila, ali mi je uvijek bila bez veze. Moje društvo tadašnje je bilo potpuno oduševljeno, mislim da se ta ploča izlizala. Ali to je šema jedna koja, mislim, nije me zainteresovala ni na koji način. Ali
To u ostalom i nije Rani Mraz, nego je žetva. Ali cilj Ranog Mraza, ne znam, to je sve bilo novo. Sasvim to je bilo novo, to je bilo nešto novo. To se vidjelo da je to neki novi, jako talentovan čovjek. Nema priče to. Ali, volao sam cigao život i more i u to vreme još nisam pušio, mogu sam da pevam. Mogu sam da otpevam bivi glas, kad pevam ovo, ne svi... Ovo je levali, to? Da. Idemo mi na more, sad da, ne znam, u nekim autom i šta radimo, pustimo muziku i pevamo muziku i moram da priznam da sam sa velikim uživanjem pevao bivi drugi glas. Ali dobro, to su bila neka lepa vremena kad se moglo. I sjećam se tih koncerata u Domu omladine. To su bili kao neki ponoćni koncerti, a tako, mada nisu baš počinjali u ponoć, počinjali su nešto ranije. Ali kasnije. Evo, znam da sam imao problema posle da uhvatim noćni autobus, pa sam jednom otišao ranije, a on, mislim da on svirao s našog posle još jednom dva sata. Ali dobro. Tad sam ga prvi put video, zapravo, negde na Bini i to je... I tu se vidjelo da je on zapravo, mislim da me ne sjeti pogrešno, on je u suštini bio stand-up komičar. Mislim da mu je to bilo najveće zadovoljstvo od svega, da priča s publikom i da priča svoje vice, koji se meni duše nisu nikad sviđali, ali to je moja stvar, stvarno. Čovjek publika uživala, uvek to znamo, to je tako bilo. Ali videlo se tad da su Bora i on dva sveta, da to me ne razumim. Ali mislim da je Bora tad shvatio da mora i onda bude malo zanimljiviji na koncertima nego što je pre toga bio. Tu je naučio, ja mislim da je tu naučio veliku lekciju. Bora Đorđević je pominje i Zorana Radmilovića kao jedan od uticaja u komunikaciji sa publikom. Ali moram i to da kažem da je pesma Računajte na nas dočekana, moja generacija je dočekala sa užasom. E to je bilo tamo, to je bilo 78. Došlo nekada glata i onda je lično nešto. Mi smo već tad tražili neki izlaz iz toga. Iz tog nekog besmislenog obožavanja tog čoveka, koji, dobro, jeste bio, on, zaista je bio, dobro, revolucionar, vođa, šta god da je bio, ali tamo u to vreme on je već postao onako jedna karikatura sebe samog i sad, mislim, to zahinjanje njemu, mislim, aj dobro, zemlji ili ne znam, narodu ili svemiru ili nekome, ali zakljenje je njema. U 78. godine to je bilo stvarno, mislim, ono. I to, mislim, koga, s kojim pravom se on uzeo i zakljenjao u ime svih nas iz 50. neke, mislim. Tako da, to je nešto što... Krenuo je punk, krenuo je novi talas, krenuli su ljudi nešto drugo da govore. I sad se mi vraćamo, ne znam, kao u 47, 48, nešto, mislim. Ja sam upoređivao te neke, ono, bili su ogromni neki, ne znam, i posle Tito, svašta nešto. Ma da, mislim, tad je, ne, mislim, ovoj stari seče u Tereze Kesovi je bila popularna. I u vreme kad je on proslavljao svojih nešto 50 godina, valjda, na čelu partije i... 150 godina života. Ali imao je, mislim, imao je boju kose kod Tereza. Ja ne znam sad, mislim, znate, to mi sad treba da ga poštujete, treba da mislite da je ovo neko, a on si spustio na nivo estradne umetnice. I ne znaš sad da li ona imitira njega ili on imitira nju. Mada su uglavnom imitirali, jer su imitirala i ovako. To je bilo ovako baš. Ali mislim,
Jovanka izgledala bolje od njega u nekim momentima. Ne znači, stvarno, brate, bili, čak ima 150 godina i barba kosu svake godine sve svetlije i svetlije. Mislim, to mi je bilo baš onako... Tako i Mick Jagger. Bezvezno. Pa dobro, znaš, ali Mick Jagger je, je umeo da izađe na binu i da pritrči 15 km te večeri, a ovaj je... Ovaj nije morao. Ne znaš, mislim, da li mi smo se šalili ono kad on ide onim svojim, ne znam, otvorenim kadilakom i maše, kao mi smo se šalili da neka ruka tu sakrivena i drži za ovako. Ja sam ga slučajno video 77. ili 8. u nekoj prilici, mislim, čak nije znao kako se zove. Nisam. Sad se mi njemu zapinjamo nešto. Ovo je Đole. To je najgore što je to bila dobra pesma, kao pesma. Možda je najbolje na tu temu. Jer da je to bila loša pesma, to niko ne bi primetio. A ovako, sećam se Bajage i njegove. Ja nemam s tim ništa, ja sam februar 60. I tako. Ja sam pravio jedan intervju s njim, jedan intervju s njim u životu njegovom i svom. To je bilo nešto krajem 88. gdje je album Pantereje. I onda sam išao kod njega kući sa idejom da se ne vraćam dok se ne odreknem te pesme u tom tekstu. I dok se nije odrekao te pesme, ne, ništa. Tako da, eto, ja sam dobio jednu svoju malu ličnu satisfakciju. Dobro, hvala. Evo da se vratimo na Ivana. Još malo konceptu knjige, muzičke knjige, biografske knjige, možda se pišu na razne načine. Ti si se odlučio da ispričaš priču o Blaševiću kroz njegovu diskografiju, pre svega kroz albume, i to je, kao što si rekao, u uvodu jedna impresivna diskografija. Ajde sad da nam ispričaš neke svoje utiske o tom periodu ranog mraza. Đorđe Blašević u to vreme već snimao vrlo ozbiljne albume, albume koji dan danas sasvim dobro stoje. Nakon ove serije singlova koje smo manje ili više pomerili. Pa dobro, ja ne bih se ograničio samo na rani mraz. Ja, ako govorimo o knjizi, a knjiga nas je okupila večeras, napravio sam na jednoj promociji, neverovatan graf, otvarajući promociju, rekao sam, okupila nas je knjiga našeg najvećeg pesnika. I onda čuo sam neko smijuljenje tako u publici, shvatio sam šta sam rekao. Kažem, oprostite, knjiga o našem najvećem pesniku. Dakle, ali u svakom slučaju ova knjiga nas je okupila. Pa pošto nas je ona okupila, a s obzirom da ona pravi jedan presek kompletne Đoletove umetničke biografije, odnosno njegovih albuma i singlova, ja bih voleo više da damo tako jedan panoramski pogled nego da se zadržimo samo na ranom mrazu. Ja mislim ovako, evo, ako dopuštate. Pre svega, mislim da je Đorđe Balašević najveći pesnik naše novije istorije. Postoji saglasnost jedna opšta, postoji konsenzus oko toga da je on tu na vrhu i o tome se uglavnom više ne diskutuje. Međutim, nisam siguran da čak i neko ko je dobro upućen u Balaševićevo pesništvo i ko je mnogo puta slušao njegove stihove i njegove pesme, može u svakom trenutku biti svestan svih dimenzija tih pesama. To govorim iz svog ličnog iskustva. Spremajući se za ovu knjigu, ja sam ponovo slušao njegove albume, ponovo sam slušao njegove pesme koje sam već nebrojeno puta pre toga slušao. I događalo mi se, ne ni tako redko, da otkrijem dimenziju pesme koju uopšte nisam primećivao ranije, a to ranije se protezalo na godinu i godinu. To mi se dogodilo, na primer, sa Drvenom pesmom. Drvena pesma ima jednu metafizičku dimenziju u jednom stihu. Taj stih dotiče onostrano i treba biti istinski velemajstor poezije da se o tome nešto suvislo kaže, kao što je Đole uspeo da kaže nešto suvislo o tome u Drvenoj pesmi. Moguće je da sam bio zaveden tim jakim slikama koje ta pesma takođe ima i onda mi je svaki put ovo promaklo, ali evo sada nije. I mislim da koliko god da slušam o Đoletove stihove, neću da kažem baš svaki put, ali često će nam se događati da otkrijemo jednu dimenziju koju ranije nismo primećivali. Toliko je njegova poezija velika.
i oko toga postoji, kažem, saglasnost. Ono oko čega dugo godina nije postala saglasnost, mislim da ne postoji ni sada, ali ja ne propuštam priliku da kažem, jeste sledeće. Ja mislim da je Đoletova muzika odlična, osim što su mu stihovi bili odlični. Đole je napravio žarovski slalom kroz svoju diskografiju. On je već 83. ako dobro pamtim, stigao do Dixielanda. On je čovek koji je eksperimentisao, okušavao se u različitim žanrovima, različitim pravcima, različitim stilovima. To zahteva jednu umetničku i ljudsku hrabrost koju nesrećemo često. I bez obzira što ga je pratio glas jednog staromodnog, makar i u dobrom smislu reči, ali staromodnog konzervativnog autora, vi vidite da je zapravo njegova diskografija jedan niz muzičkih eksperimenata i da je Đole u svakom od tih eksperimenata i uspešan. Naravno, u tome velikih zasluga imaju i muzičari koji su ga pratili, on je uvek oko sebe imao sjajne muzičare, ali to su ipak njegove pesme. To su ipak njegove pesme. Takođe mislim da mu je godinama nanošena nepravda kada je reč o njegovom pevanju. Za razliku od nekih drugih ljudi, ja mislim da je Đole bio odličan pevač. I to ću na svakom sudu da branim i to ću veoma lako da dokažem. Pogledajte, zašto, ne sada, nego i ranije, zašto nema mnogo obrada Đoletovih pesama? Zato što niko ne može da ih otpeva kako treba. Gotovo niko. Tu i tamo se nađe neki izuzetak, Arsen je bio jedan od izuzetaka, ali to je zaista retko. E sad, ako vi imate pesme koje niko drugi ne može da otpeva kako treba, osim vas, pa valjda i to nešto govori o vašoj pevačkoj inteligenciji. Ne morate vi da budete Caruso da biste bili veliki pevač. Da, Caruso, i ne moraju da se tresu lusteri da bi publika shvatila da ste vi veliki. Postoje drugi načini da čovjek bude veliki u svom pevanju, da bude veliki kao pevač. Postoji način Leonarda Cohena, na primjer. I jedan način je bio Đoletov način. Tako da ja mislim da osim što je reč o našem najvećem pesniku, ili bar o najvećem pesniku naše novije istorije, ne samo u toj takozvanoj pevanoj poeziji, nego načelno, mislim dakle da je Đole bio odličan kao muzičar i mislim da je bio izvrstan kao pevač. O tome je reč u ovoj knjizi. Osim toga, u knjizi je reč... Digresija je, ali da ne bih zaboravio, ovo je uvek važno kazati. U knjizi ima mnogo stranica o njegovoj ljudskoj čestitosti, o njegovoj ljudskoj hrabrosti, o njegovim nastojanjima da pomiri zavađene jugoslovenske narode 90. godina, da obnovi mostove koji su negde figurativno, negde nažalost i bukvalno, rušeni tokom Jugoslovenskog rata. Đorđe Balašević je preduzeo veliki, veliki rizik, upustio se u veliko kockanje kada se suprotstavio Slobodanu Miloševiću i Mirjani Marković. Milošević i Mira Marković su imali moć da čak i svoje popularne protivnike, uticajne protivnike, slavne protivnike, odstrane ne iz javnog života, nego iz života uopšte. I ja mislim da je Đole doslovce stavio glavu u torbu kada im se suprotstavio. Zašto ovo pominjem? Ne samo s toga što je važno samo po sebi, nego i zbog toga što je to tema, ta borba za povratak ljudskosti na Balkan, ta borba protiv divljaštva koja se probudilo krajem 80. i početkom 90. godina u Jugoslaviji, jedna od tema nekih od njegovih najvećih pesama. Time nas je takođe zadužio. Hvala. Ajde da se vratimo, svakako sam polinu da ovome pričamo što se sada načeo, taj njegov angažman od početka 90-ih na ovamo, što je strašno bitno za razumevanje njega kao pojave. Bilje je malo pripomenula Josipa Bočeka. Ajde da prođemo malo kroz sve te muzičare i njihov značaj za Đorđevu muziku. Josip Boček je bio aranžer prvih pet albuma.
Ove, i u knjizi ti dosta pišeš o tome, neke pesme sa više uspeha, neke sa manje. Nakon njega dolazi Aleksandar Duin, Đorđe Petrović ima veliku ulogu i čitav niz fantastičnih muzičara, stvarno, to sad ako krenemo od poimenice da ih nabrajemo, neki si već pomenuo. Ove, ajde krenemo od Josipa Boček i njegovog značaja, možda je Bilja da, da otvori tu temu. Ja bih voljela isto Ivan i Dušan da se učinu. Meni je jako žao, zato što mislim da je negde Boček nije imao sreće kod mnogih kritičara, jer mnogi ga nisu podržali i mnogima se nije nešto specijalno dopalo u tim aranžmanima, ili su to bile njegove gitare koje su bušile u aranžmanima, ili ne znam, mislim, nije važno. Ja lično mislim da je veliki pečat dao Josip Boček na samom početku, posebno kada je u pitanju prvi album, govorim o prvom albumu, pošto sam ja tu pevala i na drugom, posebno moje mame umesto Matorske slike u izlogu, i mislim da je fantastično aranžirao te pesme. Meni se to mnogo dopalo još tada i dan danas jako volim da slušam i neke nove klince i dobro i Sašu iz Voza, naravno. Dakle, čini mi se da je svaku pesmu onako baš uradio kako bih je i ja uradila. E sada, naravno, mnogim kritičarima se to kasnije nije dopadalo zato što se negde urušavala ta neka intima Đoletova pesnička i verovatno to nije mnogima odgovarao. S druge strane, Duja, upravo me Dušan je podsjetio, Duja je napravio prvi aranžman Život je more. I to je zaista fantastičan da je prvi naš singl. Ima upravo tu toplinu i sve ono što je Đoletu bilo potrebno, jer njegovi tekstovi jesu takvi i prosto mislim to više je ležalo uz to. To je bio taj njegov zvuk koji je njemu bio potreban kao tom velikom tipu, već tada. Da, ali eto, ja sam samo imala potrebu ovo da kažem, zato što znam kako su izgledale pesme kada je Đole donosio te pesme i kada je dao ovom Bočeku, i znam sa koliko je ljubavi i sa koliko je znanja i poštovanja Boček prihvatao te pesme i obogaćivao aranžerski, harmonski, kako god hoćete. Eto, to je, ja sam imala potrebu to da kažem i zvonim. Možda Ivan da se nadoveže na ove kasnije saradnike nakon Bočeka, da kažemo da Ivan kaže u knjizi da se Boček gospodski nosio sa svim tim kritikama i da nije se upuštao neke rasprave ili... On je inače jedan veliki gospodin. Ova knjiga je u neku ruku odbrana Josipa Bočeka. Josip Boček je bio na udaru kritičara kao malo koji muzičar u nekadašnjoj Jugoslaviji. Gotovo je neverovatno koliko su ga kritičari kudili. Ja, naprotiv, mislim da je on mnogo toga dobrog doneo u tom prvom periodu Palaševićeve karijere, ali je takođe činjenica, i tu će se i Dušan saglasiti sa mnom, siguran sam, da je dolaskom Aleksandra Duina došlo do jednog sjajnog pomeranja ka onome što će kasnije izrasti. Sve se promenilo. Jeste, Balaševića zvuk. To je reč o albumu Bezdan. Dakle, Bezdan je jedan od ključnih albuma Đoletove karijere. Tu je Duina uloga bila ogromna i taj album je zaista fenomenalni. Izvini, ja ti stalno razbijam koncepciju promocije, ali evo morat ću i sada. Jer ne mogu da pomenem Bezdana, da se odmah ne osvrnem na svoj doživljaj Bezdana, s obzirom da je to jedna od onih ploča koje, neću da kažem da mi je promenila život, to bi bilo preterivanje. Ali, u leto 86. kada se pojavio Bezdan sa pesmom Ne lomite mi bagrenje, ja sam 82. počeo da radim kao novinar, 86. sam, dakle, već uveliko bio u tom poslu, od zagrebačkog Jugotona sam dobijao ploče koje su oni objavili i oni su objavili Bezdan. Tog časa Balašević je snimao za Jugoton. Ja sam prvo pustio Bezdan, s obzirom da mi je Balašević već bio jako važan u životu, prvo sam pustio Bezdan i taj album je na mene ostavio takav utisak da danas, čak ni danas, ne znam koje su uopšte još bile ploče u toj pošiljci. A naročito je na mene ostavio utisak balada Ne lomite mi bagrenje.
Balada na lomitima i bagrenje inspiraciju jeste našla u stradanju Srba i Crnogoraca na Kosovu tokom 80. godina. Možda ne znate, ja sam napisao to u knjizi, možda neko od vas ne zna. Neću reći da je slučajno, jer slučaj dakle ne postoji, ali je sudbina udesila tako da se Balašević nađe u Sava centru onog dana kada su u Beograd došli Srbi i Crnogorci sa Kosova, da se tadašnjoj jugoslovenskoj vlasti požale na svoje patnje. Vuk Žugić, koga smo ovde već pominjali, je odveo Balaševića u kabinu rezervisanu za urednike. Balašević je 3-4 sata sedeo i slušao strašne patnje ovih ljudi sa Kosova i bio je toliko potresen da je rešio da o tome napiše pesmu. E sad, to ne bi bio Đorđe Balašević kad bi se zadržao na tome. On je tu priču pretvorio u jedan univerzalni protest protiv neljudskosti, protiv divljaštva. Pazite, bagrenje je moglo da bude otpevano i na albanskom i da ništa ne izgubi od svoje umetničke snage. A onda, ni to mu nije bilo dovoljno, nego i u sve to umetnuo, urezao ljubavni stih koji je mene, a siguran sam i nekog od vas, naterao na plač. Taj ljubavni stih je zapravo kruna i ključ bagrenja. Jer vi iz tog stiha vidite tu reč o jednom čoveku kojem otimaju sve. Otimaju mu sve što je uložio u svoj život, otimaju mu sve od čega je njegov život sazdan. A to sve, to su njegove uspomene na jednu ljubav. Kada je Đorđe Balašević, snimajući Bezdan, u studiju otpevao bagrenje, jedno vreme niko od ljudi koji su sa njim radili u studiju nije kazao ni reč. Ta tišina bila je rečitija od svake pohvale koju je mogao da dobije, bila je krupnija i glasnija od svakog komplimenta koji je mogao da mu bude upućen. Bagrenje je kruna Bezdana, ali je ceo Bezdan jedan zaista blistav album i Duina uloga na tom albumu i u građanju Balaševićevog zvuka generalno je zaista ogromno. U redu, Bezdan je neki način početak tog nekog, da kažemo, zrelog Balaševića, koji će kasnije ima još nekoliko vrhunaca, jedan od njih je ovaj album, jedan od novih života, ali na to ćemo da se vratimo ovako dino polako. Ispričam kako sam se upoznao sa Đorđem. E, bilo bi zgodno, to je iz tog perioda. Evo da pokvarim još malo. Ne, zato što je vezano za Bezdan. Da, da. Znači, nije digresija, nego je prirodno se nadovezuje priča. Ja sam Đoleta upoznao upravo u vreme Bezdana. Dakle, 82. sam počeo da radim kao novinar i 4 godine sam izbegavao da upoznam Đorđa Balaševića. Zašto? Zato što sam se plašio da neće ličiti na svoje pesme. Njegove pesme su mi bile jako važne i plašio sam se da će ostaviti loš utisak na mene i da ću se razočarati. Tada sam bio mlad, ne naročito pametan i mislio sam da su pesme i autor jedno te isto. Kasnije sam naučio da to ne mora da ima nikakve veze jedno sa drugim. I izbegavao sam da upoznam Đoleta. Đole inače sam tih dana govorio, ako volite pesme, držite se podalje od pesnika. Ja sam se držao podalje od Đoleta. E onda sam čuo Bezdan i pomislio sam, ja ovom čovjeku moram da stegnem ruku. Upravo tih dana me je pozvao Vuk Žugić, na koga se stalno vraćamo kad pričamo o Đoletovoj karijeri, i rekao mi je, na fiksni telefon je zvao, pošto drugih nije ni bilo, i rekao je, vidi druže, ovo ovako više ne ide, ja sam rekao, slažem se unapred, samo mi reci o čemu je reč, šta više ne ide, kaže, ovo između Đoleta i tebe, ti znaš da on voli tvoje pisanje, ja znam koliko ti voliš njegove stihove, njegovu muziku, ja ću da vas upoznam, bit će to sve super i tako da. Naravno, ja sam jedva dočekao u suštini da to čujem i na prvom narednom Đoletovom koncertu u Sava centru posle Bezdana otišao sam, iskoristio sam tu privilegiju koju novinari imaju i Vukov poziv na kraju kraju, otišao sam iza Bine da se Đole ja upoznamo. Vuk je naravno bio tamo i sad moram da vam kažem, Đole je ostavio sjajan utisak na mene. Ja nisam poznat da govorim o Đorđu Balaševiću kao čoveku načelno. Ja ne znam kakav je on načelno bio čovek,
njega nisam poznavao dovoljno dobro da bih o tome mogao da pričam. Njega niko nije poznavao dovoljno dobro, osim njegove porodice, možda tri, četiri najbliža prijatelja. Ali mogu da govorim o svojim iskustvima sa njim. On je ostavio na mene sjajan utisak i od mnogih vrlina koje je pokazao u tom susretu. Najupečatljivija je bila sledeća. Đorđe Balašević je imao jedan divan balans između srdačnosti i onoga što, ako nisu prejake reči, bih ja nazvao jednim gradskim gospodstvom. Đorđe Balašević vam je uvijek bio blizu. Osjećali ste nekakvu prisnost sa njim, ali nikada nije bio preblizu. I uvek je bio na distanci, jednoj pristojnoj, ali nikad nije bio predaleko. Jer to je ta ravnoteža koju veoma retko srećemo kod ljudi. On je to imao. Mi smo jedno dva sata, ja mislim, proveli tada zajedno, to je odužilo se, naravno. I takođe pamtim da gotovo uopšte nismo pričali o muzici, uglavnom smo pričali o fudbalu. Đole je jako volao fudbal, meni je fudbal takođe bio prva ljubav, ta ljubav me obuzela čak i pre ljubavi prema rock muzici. Mnogo smo pričali o fudbalu, pričali smo o raznim stvarima i tada i kasnije imali smo i profesionalne i privatne susrete kasnije, uvek bismo razgovarali čak i o stvarima o kojima nismo mislili isto. Pričali smo sa humorom, sa ležernošću, sa međusobnim razumevanjem i tolerancijom. Naprimer, Rolling Stonesi. Rolling Stonesi su grupa mog života. Rolling Stonesi u Đoletovom životu... Rolling Stonesi nisu bili grupa Đoletova. Ali... smejali smo se uvek kada bismo pričali o Stonesima i Đole me je stalno zafrkavao. On je pričao za Mika Jaggera da je to čovek koji umesto usta na licu ima naopak okrenutu palačinku. I kad god bismo se videli, to mu je bio neki štos, još ni zdravo, ništa, šta radi onaj tvoj sa palačinkom? To je bilo. I sećam se jedan put, to je bilo 90. neke godine, ja sam došao pred koncert da se vidimo, to je opet bilo iza bine, u backstage-u i naravno ulazim i kažem ti ni zdravo, ništa, šta radi onaj tvoj sa palačinkom? I meni tu sad već onako malo, ja kažem, slušaj, sve je to okej, ali ako kažeš javno to neka, ako kažeš na bini, ja ću izaći iz dvorane. I sad krene koncert i sad Đole, nema da fali, naravno. Kaže, evo, na primer, Mick Jagger. Znači, nema veze, kontekst ne postoji, ništa. Kaže, evo, na primer, Mick Jagger ima na licu i sad ovako. U stvari, ne smijem da kažem, tu su neki koji će se naljuti. Pazite, nije mi pomenuo ime, ali u mom društvu, ja sam narednih 6 meseci bio glavni. Jer moji su svi znali, naravno, da misli na mene. Tako da, opet kažem, ne znam, ja načelno bilo bi pretenciozno da govorim o tome kakav je on bio čovjek, ali sva moja iskustva sa njim su istinski divna. Nije kraj promocije, ovo nema veze. Dobro, da iskoristim Biljino prisustvo, to je nekako koliko, 3-4 godine zajedno rada sa da malo kažem, Borom Đorđevićem. Lapsa, sa Đorđem Balaševićem. Ima na nekoliko mesta u knjizi pominje da je Balašević bio u osnovi jedan vrlo osetljiv čovek. Kakav je on bio u tom nekom miksu privatnog i poslovnog kontakta? Kakav je bio prosto kao šef grupe ili saradnik u grupi? Pa upravo sam i na samom početku rekla, bio je opušten i sa njim je bilo zaista zadovoljstvo raditi. Ništa nije moralo i ništa nije imalo neko vreme kao je moramo to da završimo, ne znam ja, za pola sata i tako. Prosto sve je to bilo u nekom njegovom duhu. Mislim, on je takav bio ležeran, da kažem. A sa druge strane, jeste bio preosetljiv. Ja Đoleta jesam poznavala samo u tom periodu u ranom razu. I mislim, sva naša druženja jesu bila vezana isključivo za koncerte, jer tu smo se najviše družili, ono kad idemo na turneje, pa posle koncerata ostanemo, pa komentarišemo kakvi su bili koncerti i tako dalje. Uvijek je imao, nikada nije imao primetbu, mislim, koliko puta se desi, kažem da neko nešto i pogreši, neko, mislim, jer mi svi zevamo u njegovom priča i mi zaboravimo šta treba da radimo i mi se isto smejemo, čak mi tapšemo i mi na sceni, kao da smo publika. Dakle, jedna potpuno opuštena atmosfera i stvarno je bilo veliko zadovoljstvo. S druge strane, bio je veliki džentlmen. Bez obzira što smo nas dvoje, smo uvek išli kolima,
I uglavnom se u to vreme, mislim, išlo se i kombijem, ali nas dvoje smo išli, on je tad kupio Fiestu čuvenu njegovu koju je obožavao, tako da nas dvoje kad odemo kolima negde, sačekamo celu ekipu i obavezno Đole odvede ili na piće ili na ručak večer posle koncerta, isto to, tako da je, mislim, tih mojih tri i po godina boravka u Ravnom Razu zbilja bilo prelepo i zaista nosim divne uspomene na to vreme. Đoli i ja smo u to vreme, kažem, se mnogo družili, to naše veliko prijateljstvo i jesmo krunisali ne brakom, ali kumstvom. Da. Dobro, koliko je meni poznato, iz knjige se vidi, Rani Brat se relativno bezbolno raspao, ne kako se inače raspali muzičke grupe, nego prosto neku vrstu dogovora, on je to i nevljivo u nekim intervjuima. Kako se zapravo to desilo? Da, bilo je potpuno logično, zato što je Đole već toliko bio velika zvezda sam, gde god da se pojavi, da mu zbilja nisu bili potrebni ni back vokali, potreban mu je naravno bio dobar bend, uvek je imao dobar bend, kao što je Ivan rekao, a došlo je vreme, u stvari, Đole je krivac za sve, ja se nikada ne bih usudila da budem solista, pogotovo ne u to vreme. On me je naterao i Boček, i oni su mi napravili album, odveli me, ne za uvo, ali za ruku, do Stanka Terzića u PGP i tako je i nastao taj moj prvi album, zahvaljujući njemu. I još ću i ovo reći, koliko je insistirao da na prvom albumu pevam, ja sam ga molila da ne pevam ništa solo, onda je on namerno napravio tu pesmu Sašu iz voza, jer je Saša bio moj dečko, novinar jedan, i kaže, ajde napravit ćemo, ja ću za Zoru, tada je imao devojku Zoru Preolje, i tako su i nastale te pesme Zorice Zorule i ove, to su naše autobiografske pesme, to su naše velike ljubavi bile u to vreme. Dakle, ja sam se trudila da bežim iz toga, on me je stalno gurao. I zahvaljujući njemu, eto, ja sam danas solista. Sjajno. Dušane, ajde da se vratimo sad na ovaj period Bezdana i albuma Panteraj, to su godine 1986-1988. Đorđe Balašević je među prvima odreagovao na ono što se dešavalo u tadašnjoj zemlji i na neki način i predvideo, to jest pokušao da se suprotstavi tom rasturanju Jugoslavije. Prokomentariš ti to malo, s obzirom da i Goran Bregović u to vreme isto kroz neke svoje pesme reagovao, a ovu temu Kosovo su te iste godine obrađivali i bavili se njom i Bajaga i Kerber i Riblja čorba, zna se ko je napravio najbolju pesmu, Đorđe Balaševićovi. Samo da bih bio precizan, po meni je pesma u Rekvijem kojom je on u neki način zatvorio krug nakon pesme, računajte. Mislim, Rekvijem, normalno, morao je jednom da završi s tim likom koji se zove Josip Broz, to je naprosto tako. Ja sad razmišljam nešto, sad sam zapravo shvatio nešto. Sam ceo život petljao sa ženama koje vole Đorđa Balaševića i plaču na Neomitini Draginji. Mislim, to je... Na šta plaču? Neomitini Draginji, to je. Znači, brate Kale, mislim, ono. Užas. Sad sam slušao tebe šta pričaš i shvatam, znaš, užas. Ali dobro, to je stvarno velika pesma. Mislim da bez obzira što ona na kraju napravljena tako da bude univerzalna, ali to je ipak pesma o stradanju srpskog naroda. I mislim da svaki veliki pesnik treba da ostavi jedan trag pričajući o nekim istorijskim vremenima svog naroda. Mislim da nema puno takvih pesama, šta znam možda. Ne znam, kreće se lađa Francuska, tamo daleko, Neomitini Bagrenje, možda pesma Moji drugovi Bajagina. To je pesma o tom jednom. To je epilog. To je epilog, da. I možda, znaš, zabranjeno pušenje, ona od istorijskog avnoja do izbegličkog konvoja preko Sremske Rače. To su te neke pesme koje
koje su vam, mislim, važne za srpski narod u celini. Ali, znaš, rekli mi oprostaj od onoga, ja sam mislio da smo se mi oprostili od njega 80. kad je umro, ali gleda da je Balaševiću trebalo još jedno 8 godina da shvati da je umro. Bori Đorđeviću trebalo još više, on se 90. prašta. No, nije posebna priča, mislim da ne trošimo vreme sad na... On je dočekao, mislim, Bore, ja volim Boru, ali Bore... Dobro, da ne širimo sad sa Borom priču. Pa ne, ali ajde, kažemo jednu rečenicu, kad si ga već pomenuo. Mislim, Bora je sačekao da prvo 200 novinara, Vuk Drašković i svi drugi kažu šta imaju o Brozu i onda i kad je vidio Bora da tu niko neće da postrada, niko neće da ide u zatvor, evo ga Bora, mislim, on je shvatio odjednom da je Broz zapravo Al Capone, možeš misliti. I to je meni bilo sve to strašno. Nemoj ti meni Bog Bog. Hvala. Sada ja, koji mi je najljepši šef, Cioli ili Bora, ne. Ne, ali Suncokret je bio nešto divno i čarobno. Ja sam najviše volao taj period. Suncokret je sve ono vreme, to meni. I dan danas najdraže svega što je ikad objavljeno. Asim Sarvan je gost ovde za 5 dana na ovom mestu, eto, kad pomenješ sve vredno vreme. Ajde da uđemo nekako u te 90. kada je Đorđe Balašević postao vrlo bitna osoba, zauzeo jedan neverovatan gard kao možda niko u prostoru bivše Jugoslavije, s obzirom koliki je ugled imao i koliko slabo i da prosto to nije morao da uradi, da je mogao da pusti da stvari idu. Jedan veliki deo knjige je posvećen tome, Ivane, i mislim da mi ne možda nađemo sličan primer na prostoru Jugoslavije, da se neko tako pone. Pa, Đorđe je... Ja mislim, jedina mainstream zvezda na teritoriji nekadašnje Jugoslavije koja se jasno i glasno opredelila protiv one vlasti koja je imala svu moć u rukama u Srbiji 90. godine. Ja mislim da je to bilo strašno kockanje. Spada među one koji misle da je Đorđe Balašević i do sloce rizikovao život, da je stavio glavu u torbu u tom trenutku. Pazite, pričali smo malo pre, Slobodan Milošević i Mira Marković su stvarno imali tu moć da nekoga liše, kažem, ne učešća u javnom životu, nego učešća u životu uopšte. Kakav je bio ishod Balaševićih nastojanja da se suprotstavi Miloševiću i Miri Marković, da pojede jednu veliku... ličnu borbu, ali borbu čiji je značaj bio ogroman za društvo, protiv nerazuma i neljudskosti. Ishod je bio sjajan. Đorđa Balaševića pre rata i raspada Jugoslavije nisu svuda voleli isto. Znate, on je, kad je Bezdan izašao, Đorđe je imao 25.000 ljudi u Zagrebu na dva koncerta, na dve večeri. 25.000 ljudi. Na toj istoj turneji imao je zakazan koncert u Ljubljani i zvao je Halu Tivoli telefonom da pita kako idu karte, koliko je prodato karata, ove kažu 4. I onda Đole je pravio štos na koncertima, ono kaže, ja ne znam, slovenački možda 4 znači 12.000, otkud znam. Ali stvarno su bile prodate 4 karte. U Sloveniji su na Balaševića gledali svi sine pre 90. godina. Gledali su ga kao južnjaka, pod navodnicima, ni malo lepo, ali nažalost sa svim istinito. Međutim, tokom 90-ih i do Slovenije je stigao glas o Đoletovim nastojanjima da obnovi našu sposobnost da budemo ljudi, da obnovi nešto lepo među ljudima, da pomiri zavađena plemena. I to su tamo umeli da poštuju. Đole je stekao poštovanje u Sloveniji tokom 90-ih godina. 90-ih je on imao sjajne koncerte u Ljubljani i Mariboru. Do duše, gro publike na tim koncertima bili su Hrvati, jer u Hrvatsku ga još uvijek nisu puštali. Ali je bilo i dosta Slovenaca. Sad sam hteo dođem i do toga. Da. Nemojmo, dakle, takođe zaboraviti da je
osim što su i Bosanci dolazili na koncerte u Sloveniju. Nemojmo zaboraviti da je 98. Balašević bio prva velika zvezda iz Srbije, ako ne i prvi umetnik iz Srbije uopšte, koji je održao koncerte u Sarajevu. 98. godine, Dejton je bio 95. Međutim, niko nikada u Bosni nije zvanično objavio kraj rata. Dva Balaševićeva koncerta iz 98. godine u Sarajevu su shvaćena kao zvanična objava da je rat završen. Dakle, ishod Đoletovih napora i njegove borbe za ljudskost, za ljubav, za širinu i razumevanje i toleranciju na Balkanu je bio sjajan po njega, ali on nije mogao da zna kakav će taj ishod biti kada se u to veliko kockanje upustio. 90. godina, sećamo se svi njegovih koncerata u Sava centru, ti koncerti su bili okupljanja opozicije isto koliko i muzičke večeri, ali okupljanja prave opozicije, istinske opozicije, ne nabeđene opozicije. Bilo je jednako važno šta će Đole da kaže i šta će da otpeva. Šta će da kaže između pesama. Jer to što je govorio, govorio je u ime svih nas. Da ima jedna rečenica, ako dopustiš. Da. Ovaj, iz koje sam ja mnogo naučio, verovatno i mnogi, kad je rekao da su svi oni što ratuju na jednoj strani, a mi smo svi na drugoj strani. To je bila mnogo dobra rečenica. I to je potpuno tačno, znaš, posle kad vidiš to, to su bili ratovi za lična bogatstva u stvari, a ne. Hoćeš da ti kažem šta ja mislim o tome? Govoreći o Balaševiću, rekao sam nedavno, ne. Ja mislim da je to bio rat brda i krda protiv rada i grada. E, to ti je bio jugoslovenski rat. Mi smo odlazili na Đoletove koncerte 90-ih u Sava centru obuzeti osjećajem građanske nemoći. A izlazili smo sa tih koncerata puni ljudske i građanske odvažnosti. To je činio Đole 90-ih godina. Da, ti koncerti dan danas imaju neku vrstu mitskog statusa i dalje se prepričavaju, ti snimci se gledaju, ima ih na YouTube-u. Da kažem da po završetku tribine ko želi može da kupi knjigu Panonski admiral po ceni od 1000 dinara i da kažem da mi ovde sedimo na dosta udobnim stolicama nego posetioci. Pa ćemo polako... Što ne kažete? Da. Pa ćemo polako da ba, ovaj zvanični deo završimo, onda ako ima pitanje iz publike, pretpostavljam da ste radi da odgovorite. Pitanje za svo troje, ali najviše za Ivana, ali svako naravno može da uzme učešće, da na neki način rezimiramo ovih poslednje dve decenije Đoletovog grada. Kad se on ipak primirio, bio je dosta razočaran tim post-petooktobarskim promenama, objavio nekoliko albuma, istina, početka onog prve decenije, ali kasnije se više bavio filmom, svojim knjigama, sve, nije toliko često nastupao koliko je mogo, on je ostao strašno popularan u celoj Jugoslaviji, jako dugo nije objavio albuma, da je tu i tamo objavljivao pesme na YouTube-u. Kako ti to sve vidiš kao jednom izuzetnom poznavalac njegovog rada? Ja mislim da je Đole bio razočaran kao i svi mi. Ne odmah posle 5. oktobra, ali posle ubistva Zorana Đinđića. Nije lako nikome kad vidi da je propalo ono u što je on uložio celog sebe. Svoju umetnost, svoje biće, svoj ugled, svoje ime i prezime. I da je naša sudbina otišla u pogrešne ruke. Ja mislim da je jedan od razloga Balaševićeve umetničke i ljudske ćutnje u novom milenijumu bio taj, da je on, kad je video na što je sve to izašlo, a izašlo je na Borisa Tadića, jednog nesposobnjakovića i neznalicu, koji je prokockao istorijsku šansu da od ove zemlje nešto napravi, da je on rešio da začuti. On je, ne samo što je prestao da snima, što ti kažeš, objavio bi tek po koju pesmu na YouTube-u, on je prestao i da daje intervjue, veoma retko ih se davao, a kad bi se to desilo, naslovi tih intervjua su bili i ovi mi prete, voze nas vezanih očiju i tako dalje i tako dalje. Njegovo razočaranje je bilo ogromno, a i koliko veliko, toliko i svima nama, verujem, dobro razumljivo, jer
osjećamo ga svi. Hvala. Reci, Dušane. Pa, nema, ja se slažem, da, ali ja bi samo, mislim, mada se ovo dvoje divnih ljudi neće složiti, ali meni se zapravo muzički mnogo više dopada i njegove poče od Bezdana nadalje. Mada mi se pesme više sviđaju do Bezdana. Ali nekako mi se učinilo kao da ga je Boček tretirao kao stand-up komičara kome treba neke pesme da bi im između viceva nešto pevao, a da u duje to postaje onako jedna ozbiljna muzika, onako baš da, muzika. Da. Da ti vidiš da je to jedan ozbiljan kompozitor iz toga i ozbiljan pesnik. A da je to do tad bilo malo onako. Evo, da, ne slažem šta je. Ja se za reč. Ja zaista, kao neko koji je učestvovao i živeo taj period sa njim, moram da kažem da mi je nekako najdraža pesma od svih pesama koje je ikada Đole napravio, naravno Život je more, ali volim što sam učestvovala u pesmi Priča o Vasila Dačku. Što sam sa kolegijom muzikom pevala i hoću da kažem, Đole je od samog početka već pokazivao da će imati fantastičnu karijeru, jer je to sve išlo tako, sve mu išlo nekako na ruku. Naravno, njegov ogroman talenat, on je izuzetno i mudar, i bistar bio i prosto sve mu je nekako išlo napred. I hoću da kažem, da ponovim u stvari ono što je Ivan rekao, poznavajući njega, eto, toliko koliko sam ga ja znala u ove tri godine, koliko smo se družili, Đole kada se razočara, on onda potpuno ostavi to. Tako da ja podržavam ovo i mislim da je potpuno tačno ono što si rekao. On je bio jako razočaran i on se potpuno okrenuo nekim drugim stvarima. Bukvalno dve rečenice, samo se nadovežem na ovo. Biljeno, kaže, bilo od samog početka videlo se koliko je on talentovan i tako. Kada se, na primer, videlo, doduše u malom krugu ljudi, Đole je slavio 20. rođendan. I sad okupilo se društvo kod njih u kući. Porodica, rodbina i tako dalje. Običaj je bio da kad se to završi, svako otpeva jednu pesmu pre nego što ode. Pa je, ovaj otpevao ovu pesmu, onaj otpevao ovu pesmu. Đoletov otac je otpevao pesmu Plete mrežu, ribar plete mrižu svoju, jeste. I onda je Đole pitao, može i onda otpeo nešto? Kaže, evo ja bi nešto otpeo. Na iznenađenje svih u prostoriji. Kao ti da, pa da, kao ja. Pa šta bi pevao? Pa kaže, imam ja jednu svoju pesmu. Ima on više, ali jednu bi da otpeo. Svoju? Da, svoju. Pa kao, ajde, to je okrugao rođendan, na kraju kraja on je slavljenik, nek mu bude, neka otpeva. Evo, kaže, samo da uzmem gitaru. I onda novo iznenađenje, ti sviraš gitaru, pa kaže, malo pratim sebe, ništa posebno, ali dopevam tako malo, eto, 3-4 akorda. I uglavnom, Đole donese gitaru, uzme gitaru i počne da peva svoju pesmu. Otpeva pesmu, pesma se završi, kako je završio pesmu, tajac je bio u sobi. Pesma se zvala Vasala Dački. Dakle, imate mladića od 20 godina, koji je već napisao pesmu, roman, pesmu koja blista istim sjajem dan danas, kao u trenutku u kojem smo svi saznali za nju, pesmu koja će istim takvim sjajem blistati i za 50 ili za 150 godina, pesmu potpuno otpornu na zvuk vremena, pesmu koja je položila najstrožiji ispit koji jedno umetničko delo polaže, a to je ispit vremena. Znači, ako postoji antologija sa samo jednom pesmom, to je Vasala Dački. Ovo je možda sjajno. Ne, samo, hoću ja nešto da kažem, ovo je zvini, ali moram to da kažem.
zašto je bitno? Evo, ali ja ću biti kratak za razliku od tebe. Zašto je bitno? Bitno je, zato što do njega, ti se sećaš da su muzičari stalno plakali što ne pevaju na engleskom, jer je srpski, odnosno hrvatski, srpsko-hrvatski, da je to teško za pevanje, da to ne može, to, E, onda se on pojavio i onda se sve priča malo o tu, mislim, nevjerovatno koliko je srpski u stvari lep za pevanje ako umasno. Koliko je reči zapravo Đorđe u glazbi, da tako kažem. Mislim da je to također značajno, njegovo značajno delo. Smo prestali da patimo za tuđim jezicima, kad već imamo tvoj. Pa evo, ovo je zgodan zaključak za kraj zvaničnog dela. Još jednom ponavljamo, znači, ko želi da kupi ovu stvarno sjajnu knjigu, po meni vrlo uspjenu knjigu, kakav veliki autor, kakav i veliki pesnik, kao što je Đorđe Blažević, apsolutno zaslužuje. Mislim da Ivan, bez obzira što on tu prisutan, pa da ne bude da vlasnikom u potpunosti uspe da nam približi jedan stvarno impresivan opus. Ako imate neko pitanje za naše večerašnje goste, pa evo iskoristite priliku. I ne budite stidljivi. Možete i sada, ako iz nekih razloga nećete javno, možete i posle. Krično. Nije dao pa pitanje.